Još jednom pozdrav svima, dragi moji prijatelji, dobrodošli na moj YouTube kanal, nastavljamo sa knjigom o Jovu. Na redu je 25. poglavlje, to je Vileladov poslednji govor, šta je čovek pred Bogom. I ovde imamo samo 6 stihova, tako da će ovaj video trajati vrlo, vrlo kratko. Viledad Sušanin odgovori i reče. Videli smo u prethodnom videu da Jov se poziva na Boga, na njegovu silnu ruku, na njegovu popustljivost prema bezbožnicima i na njegov ishod koji će on napraviti sa bezbožnim ljudima. I sada Vilad Sušanin, slušajući Jova, on sada kaže, Vilad Sušanin odgovori i reče, vlast je i strah u njega, čini mir na visinama svojim. Sada govori o Bogu. Jov je govorio o Bogu, sad Vilad Sušanin. Vojskama njegovim, Božjim vojskama, anđele, imali broja i koga ne obasjava videlo njegovo. I kako će čovek biti prav pred Bogom i kako će čist biti rođen od žene? Gle, ni mesec ne bi sjao, ni zvezde ne bi bile čiste pred njim, a kamoli čovek, crv i sin čoveči moljac. I s te strane, Vilad Sušanin je bio pravu, zaista, ko može da stoji pravi čist pred Bogom? Ko je taj koji je i zvezde i mesec, kako može čovek rođen od žene da bude čist i prav pred Bogom, jer svi sagrešiše i izgubili su pravdu Božju, ali Viladad Sušanin nije razumeo tu Božju ljubav, tu Božju milost, nije razumeo taj dinamičan odnos čoveka, jer oni hoće da postave Boga da on nagrađuje, kao takvog da on nagrađuje dobre, a loše kažnjava, i kad su loše, on ih jako kažnjava. Oni nisu razumeli da Bog ne radi tako, i dan danas hrišćani razmišljaju na sličan način kao ovi takozvani Jovovi prijatelji, gde oni smatraju da dobre ljude Bog nagrađuje, i kada vidimo ljude koji su blagosloveni materijalno, imaju puno deci, imaju puno imetka, oni kažu Bog ih je jako blagoslovio, a kad vidi tamo nekog koji je u velikim teškoćama, u velikim nevoljama, velikim mukama, oni kažu, mora da je veliki grešnik kad je tako strada, kada ga Bog tako kažnjava. I to nije nešto novo. To se onda govorilo, to se i danas govori, ljudi ništa nisu naučili o Bogu više, mada imaju Bibliju, što i ovi prijatelji naravno nisu imali, i Jov nije imao, ali mi imamo Božju reč danas, ljudi opet ne razumeju kakav je Bog. To je veliki problem. I zaista, gledano u odnosu na Boga, na njegovu čistotu, njegovu pravdu, nijedno ljudsko biće ne može da stoji pri njim i kaže ja sam čist i prav pred Bogom. Naša čistota i pravednost pred Bogom zavisi isključivo od Hrista, od njegove žrtve, njegove krvi i tim haljinama belim, kojim krvljom smo njegovom oprani, a njegove haljine su pokrile našu golotinju i našu nečistotu, tako da možemo da stojimo oprani, čisti i beli, odeveni u haljine pravde Hristove i pravedni pred Bogom kroz haljine Hristove pravde. I zato je Jov prinosio žrtve svakog dana jutrom i večerom i za svoju decu, i stalno je to činio da bi gresi bili pokriveni. To je Jov odlično znao, i Gospod kaže, nema tako dobrog čoveka na zemlji kao što je moj sluga Jov. Međutim, ova tri takozvana neprijatelja ili prijatelja Jovova, oni su imali drugačiju teologiju od Jovove teologije i predstavljali su Boga u veoma iskrivljenom svetlu. I, nažalost, i hrišćani danas predstavljaju Boga u veoma, veoma iskrivljenom svetlu i ne otkrivaju njegovu lepotu, kakav je on u stvari, kolika je njegova ljubav, kolika je njegova milost, kolika je njegova sila, kolika je njegova jačina. Jednostavno, oni su, kako da kažem, vrlo, vrlo uskogrudi, vrlo su sputani u svojim mislima, u svemu onome što oni kao ljudi čine. Zato je važno da se držimo Gospoda, da budemo njegovi, da pripadamo njemu, i on će nas blagosloviti, voditi i čuvati, i da ne iskrivljujemo sliku o Bogu i da ga na pravi način razumemo i pravi način doživljavamo, i što je još važnije za verujuće ljude, da ga na pravi način predstavimo svetu, jer je Bog ljubav, tako kaže reč Božja. Tebi, Gospode Bože naš,
Slava, sila i moć, što možemo da gledamo iskustvo ovih Jovovih neprijatelja koji su se predstavljali kao prijatelji, koji su tebe otkrili u veoma pogrešnom svetlu. Blagoslovi nas da ne budemo takvi ljudi iz opečenog uma, iz opečenog duha, oštrog jezika i prljave naravi, nego da služimo tebi celim srcem, umom i bićem i ti nas vodi, čuvaj, štiti, blagoslovi. Na tebi slava, sila, moć i čast neka je, na ljubavi, milosti, dobroti, na daru večnog života, u ljubljenom Sinu Hristu, do veka večno i u sve vekove vekova. Amen. Lep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.